Može. Poštovani predstavnici medija, dobrodošli na konferenciju za štampu po završetku utakmice treća kola Košarkaške lige Srbije između ekipe Zlatibora i ekipe Borca. Sa mnom ovde večeras gospodin Raško Bojić, trener Borca, igrač Popović Matija, kao igrač Zlatibora Milan Vulić i trener Zlatibora Vanja Guša. Daćemo prednost našim gostima. Gospodin Raško Bojić, vaša ocena večerašnjeg susreta u najkraćem. Ja bih kao prvo čestitao ekipi Zlatibora na zasluženoj pobedi i poželeo bih im puno sreće u nastavku prvenstva. I u najavi ove utakmice ja sam rekao da je to tim koji je i dobro ukomponovan, tim koji ima i čvrstinu i agresivnost i fizionomiju i tim koji sigurno je po mom mišljenju jedan od najozbiljnijih kandidata za plasman u Superligu. Znači u ovim novonastalim okolnostima gde će Superligu činiti osam timova, apsolutno nemam tu dilemu. Znači ja tim Zlatibora svrstavam u četiri možda najkvalitetnija tima u Košarkaškoj ligi Srbije. Kažem tim koji ima i dobro selektiran tim i dobro vođen. Na kraju krajeva Zlatibor je organizovan tim i to se jednostavno vidi u svim segmentima. Što se same utakmice tiče, definitivno mi smo neku našu šansu i priliku da utakmicu rešimo u našu korist ispustili na početku treće četvrtine. Gde smo u toj trećoj četvrtini primili 27 poena, za prvo poluvreme mislim ukupno 35 i to jednostavno pokazuje da smo izuzetno konfuzno i loše odradili posao u toj trećoj četvrtini, da je faktički Zlatibor utakmicu prelomio u tom periodu igre i svakako možda ključni moment u samom finišu treće četvrtine na isteku napada Veličkovićeva ubačena trojka koja je definitivno odredila neki dalji tok i u četvrtoj četvrtini gde smo mi i dalje bili tim koji definitivno nije imao ni snage, ni energije, a u fazi napada dosta konfuzno, igrajući vrlo konfuzno, pogrešno, sa dosta loše improvizacije, što je na kraju krajeva i rezultiralo ubedljivim porazom. Znači, ostaje još tri dana do utakmice sa Vršcem u ABA 2 ligi, da pokušamo da se jednostavno i osvežimo i pripremimo za tu utakmicu koja je za nas takođe jako bitna i za te utakmice u subotu sledi komšijski derbi, još jedan protiv ekipe Sloge iz Kraljeva u Čačku. Hvala gospodinu Bojiću, da čujemo i Popovića, igrača Borca, kako je on video i doživeo večerašnji susret. Izvoli. Dobro večer, pre svega, odigrali smo loše tu treću četvrtinu koja je bila kobna po nas i ovu utakmicu i prethodnu utakmicu smo imali problema u toj trećoj četvrtini, primili 27 poena i otišli na minus 10 i pokušavali smo se vratiti u nekim skraćenim napadima, ali Zlatibor je to kažnjavao na drugoj strani, što ispod koša, što šutevima na isteku napada, što otvorenim šutevima, što mi nismo mogli da ispratimo taj ritam i zato je velika razlika na kraju. Sigurno, mi se okrećemo odmah, pošto imamo pakleni ritam, okrećemo se odmah Vršcu i spremamo se put u utorak već. Hvala. Milan Vulić, košarkaš Zlatibora i njegovi utisci. Dobro večer svima. Čestitke Borcu na feri poštenoj
borbi, na odličnoj utakmici. Lako, mislim da smo mi ušli smo jako u meč, otvorili smo fantastično prvu četvrtinu, posle je bio neki pad, druga četvrtina, nekako kao da smo mi stali i nismo više bili ta ista ekipa. Kada smo izašli sa poluvremena, mislim da smo pokazali pravu reakciju i pokazali pravi model kako treba Zlatibor da izgleda na svim utakmicama. Iskontrolisali smo skok maksimalno, imali smo agresivnost u odbrani, nesebičnost u napadu, sa dosta trčanja i sve to rezultovalo ovolikom razlikom i pobedom. Na kraju će neko reći laganom, ali utakmica je više nego teška. Mi smo malo iskoristili tu i njihov ritam koji svi znamo kakav je, dve utakmice nedeljno, tako da svakako čestitke naravno mojim igračima, to jest našem timu. Mislim da smo se dobro spremili za ovo i da smo pokazali jedan jak karakter i dobru reakciju na lošu utakmicu u Subotici. To je to, čestitke borcu i sve najbolje u nastavku sezone. I na kraju i gospodin Vanja Guša. Što ostajete malo ovde ili bežite? Ne, idemo. Svaka čas. Sretno. Što sad, ja sad hoću da ih hvalim, a nemam koga, ništa, završili smo. Moram ja da pričam sad. Da, nešto, nekoliko rečenica. Znači, ja sam i u najavi ove utakmice rekao da je KK Zlatiboru i Čajetini čast i meni kao treneru da igram protiv takvog kluba kao košarkaški klub Borac iz Čačka. Klub je uložio zadnjih par godina mnogo energije i mnogo se radilo da bi došli do tog nivoa da igramo sa tim velikanima iz Srbije košarkaškim. Kao što Vulić rekao, ovde je prevelika razlika na kraju, znači nije uopšte bila lagana utakmica, mi smo iskoristili smo igranje borca od pre dva dana i njihov produžetak protiv ekipe Lovćena u ABA 2 ligi, tako da je to i u pripremi utakmice smo znali da će teško moći da izdrže neki jači ritam. Prosto im je u glavi vratno i utakmica u sredu sa Vršcem, gde su oni bacili sve karte na ABA 2 ligu. Naravno, mislim da smo mi dobro odigrali, da smo iskoristili naše prednosti, da smo imali ideju da napadamo pod košem, pa su posle iz odbrane u trećoj četvrtini se otvarale i neki lagani poeni. Ono šta smo uspjeli smo da ekipu borca, prosto ne mogu da verujem da su oni da smo isveli njihov šut za 3 poena na 11,5%. Tako da, ne znam da li je ovo tačna statistika, ali znači, u prvom poluvremenu su imali problema sa spoljnom linijom, svi su bili razigrani, u drugom su naši bekovi odradili sjajan deo u odbrani i za razliku od neka prva dva kola, mislim da polako i širimo naš roster, naše upotrebljive igrače i da će nam trebati u nastavku prvenstva što više upotrebljivih igrača. Čestitam borcu na dobrim igrama u dosadašnjem dijelu sezone i u domaćoj ligi i ABA ligi i želim im svu sreću u nastavku. Mislim, tako ti klubovi sa takvom tradicijom da treba svi da se ugledamo na njih i da probamo da budemo i mi borac u nekom sledećem periodu. Hvala. Hvala gospodinu Guši, hvala vama što ste bili večeras sa nama. To. Nećeš.